Danas je učitelj zatrpan administracijom, danas je učitelj malo vrednovan u društvu, danas je malo učitelja, danas ne postoji kategorizacija ko može da postane učitelj i to je društveni problem. Ono što nam je vrlo teško u ovom momentu jeste ovaj produžetak radnog veka, to nas izuzetno troši, pored svih ovih ostalih problema, tako da taj socijalni aspekt definitivno reflektuje se na učitelje i zaista je, ono što sam malo pre i rekla, ponovit ću se, vrlo teško danas biti učitelj, odgovoran, obrazovan, etički moralan, vrlo je teško. Ali postoji i jedna jako lepa pojava, da tako kažemo, odabirajući ovaj poziv, da učitelji jednostavno to umeju da iznesu.